kao što rekao James, ne samo zbog ove utakmice, ali sigurno smo dobro radili, što je jedan od preduslova da se utakmica dobro odigra, ali sigurno nije i garant da se dobije. Očekuje nas utakmica protiv veoma jakog protivnika, standardni Euroligaš, nekoliko puta i učesnik Final Foura, ove godine jako dobar sastav, pojačani sa igračom iz Partizana, znači Mekelabom, koji je do povrede imao možda i gledas neke statističke parametre i po ovim statistikama na Euroliga sajtu možda i najkorisniji igrač Eurolige. I to je pokazivo stvarno iz utakmice u utakmicu. Nisu imali sreće, praktično ta povreda je omela i tim i ušli su sa 2 poraza, znači u top 16 prvi protiv Efesa u Istanbulu i nesretni poraz protiv Madrida u Italiji, gde su praktično 2,5 dominirali, a 3/4 ili 3,5 vodili, znači 2,5 dominirali, znači bilo je 17 razlike. Jako kvalitetan roster, bez obzira na odsustvo Mekelaba, dolazak Jarića na tu poziciju, igraju jako agresivno na oba dva dela terena, gaje takvu košarku i kažem, ovo što je rekao James, morat ćemo i da budemo koncentrisani utakmice, ali fizički da se osjetimo na terenu ukoliko želimo da ukoliko želimo da utakmica bude neizvesna do samog kraja. Hvala, vaše pitanje izvoli. Šta bi moglo da bude veći problem za njihova agresivna odbrana ili centri koji centri smatru na pasku s polja nego unutra? Ja previsim agresivno odbranu. Ako mene pitaš, znači agresivno odbrana, jer su oni tu koji gledaju tu utakmicu protiv Reala u Italiji, kako su ušli tu prvu četvrtinu i celo prvo poluvreme. Mislim da je u prvom poluvremenu Real 3 puta nije iskoristio svoj napad, da je bio istek vremena, da su šutnuli i da je lopta ostala u njihovim rukama. Što je u Euroligi stvarno veliki uspeh i zasluga normalno i veoma agresivna odbrana. A o centrima, što si rekao sad, što šire i što imaju dobar šut za 3 poena, međutim, to pokazuje i njihovim fizičkim nekim predispozicijama, pa samim tim i odbrana agresivnija i mogu više da preuzimaju što i rade i praktično stalno drže tenziju i preuzimanjem i odvajanjem, tako da su jako nezgodne ekipe. Pre svega bih rekao odbrana, a iz toga opet iz tako agresivne odbrane dosta laki poena iz kontranapada, tako da su to dve stvari na koje mora se fokusiramo. Pre svega da odigramo kontrolisan napad, duži napad i da iskontrolišemo njihovo trčanje u kontranapadu. Hvala, sledeći pitanje izvoli. Na neki način doživljavate kao Elin? Kao? Elin. Ne. Da li imate možda još neki pitanje? Informacija za vas samo za večerašnji Partizanov trening, biće otvoreno 20 časova do 20 časova i 15 minuta, možete kasnije s njena neće trenirati večera, tako da niko trening naravno ne možete doći. Vaše sledeće pitanje, ako ima? Da. Zahvaljujemo se. Hvala.